Okej, okay, ovdje imamo cake or fake. Za početak imamo kao ovaj poklon koji meni malo deluje fake, ne znam što, ali ja mislim da je ovo, to jest da je ovo torta. Ja uvijek pomešam ta dva izraza, da, znači torta, okej, okay, govorit ću na našem, važi. Zatim imamo ovaj telefon, iskreno ovo mi deluje kao da je fake, znači kao da je pravi telefon, bukvalno nema šanse. Da, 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 ovo je pravi telefon. Zatim imamo ovu lobanju, mislim da je ovo torta. Nije, oh my god, znači ovo je prava lobanja. Dobro, zatim ovo isto nije torta, jeste, i to sa celim zidom. What? Zatim ovo cveće, meni, ne znam, ovaj list mi malo odaje kao da je torta, ali sve ovo ostalo, znači preko toga ne bi zaključila, tako da ajde da kažemo da je torta, jel jeste, wow. Zatim ovo je pravo, znači nema šanse da je ovo torta, da, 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 znači previše realno izgleda, ovo je torta, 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 torta 100%, da, ovo je torta, da.